Dobar dan i dobrodošli u Brzi bioskop. Danas ćemo pogledati jedan horror thriller pod nazivom Telo Anne Fritz. Udobno se smestite jer krećemo. Na početku filma telo Anne Fritz je donešeno u mrtvačnicu nakon što je ona preminula u toaletu na zabavi. Autopsija će biti obavljena ujutro. Radnik koji je unosi unutra postavlja njeno telo sa ostalima i otkrije njeno lice pa je uslika sa telefonom. Ivan i Havi kasnije dođu tamo i zahtevaju da vide radnika. Ivan priđe Pau i pita da li on ima još nekih slika da im pokaže. On se nasmeje i kaže da idu na zabavu. Ivan pozove Paua da pođe s njima, ali Pau kaže da mora raditi do ponoći, odnosno još sat vremena. Ivan zatim traži da im pronađe mesto gde mogu uzeti malo kreatina. Pau ih odvede do kontejnera i upozori ih da ne diraju žuti, jer su u njemu ljudski ostaci. Havi je besan jer ih je doveo tamo zato što zaudara i zatim izvadi piće. Pau prihvati piće jer i onako mora raditi i kaže da ne želi ići na zabavu jer mora raditi ujutru. Oni mu kažu da nađe drugi posao, ali on odgovori da mu je totalno okej ovde. Njih trojica nazdrave u ime Anne Fritz i Pau im kaže da požure. Ivan ga pita za Anino telo i da li ga je Pau pregledao, ali čim on odgovori da jeste, Havi ga čudno pogleda. Pau im kaže da će telo biti ovde do sutra. Pau ih odvede unutra i Havi misli da se šali, te da ih neće zaista odvesti dole, ali Ivan želi da odu liftom do podruma. Čim krenu ići hodnicima, Pau im kaže da se prave kao da su se izgubili, ako neko naiđe. On ključa vrata i uvede ih unutra. Kada stignu, Havi želi otići jer se plaši da će ih neko pronaći pa neće moći slagati. Ostali ga ubede da ostane i Pau im pokaže telo. Havi kaže da se plaši jer stoji pored tela zato što nikada nije video mrtvaka. Oni se uplaše kada Pau otkrije telo i pokaže im jednu preminulu staricu. On ih zadirkuje i Ivan predloži da vide telo Anne Fritz. Oni otkriju Anino telo, ali Ivan povuče pokrivač i Pau kaže da ne izgleda mrtvo. Kada Ivan uhvati njene grudi, on kaže Haviju da uradi isto i Havi nevoljno stavi ruku na njene grudi govoreći da je hladna. Ivan želi da rokne još jednu liniju tamo, ali Havi želi da ode na zabavu. Pau pokrije telo i obojica odu do Ivana da uzmu magični prašak. Ivan tvrdi da svi žele spavati sa golim glumicama. Oni krenu razgovarati o tome kakav bi osjećaj bio spavati sa preminulom ženom i Pau kaže da je spavao sa jednom preminulom devojkom. Ivan pita da li je to radio sa Anom Fritz i Havi se našali da će to uraditi dok budu odlazili. Ivan zatim kaže da želi spavati sa Anom i Havi uznemireno odgovori da trebaju otići jer je pijan. Pau se složi sa Ivanovim zahtevom i kaže Haviju da sačeka u drugoj prostoriji dok obave posao. Havi ne može da veruje da bi njegov prijatelj uradio tako nešto. Pau vidi Ivana koji se sprema da se zabavi sa telom. Havi je šokiran time što se dešava i kaže da su obojica bolesni. Pau se ne slaže, stoga kada Ivan završi, on ode da obavi posao. Havi je jedini koji vidi problem u tome što rade, ali mu Ivan spomene da ima svoje razloge govoreći mu da je to isto kao i sa živom osobom, tako da bi trebao probati. Pau se popne na Anu i ubaci svog pampura, ali ona otvori oči. Što je još gore, Ana je zapravo živa i kada Pau primeti to, on se izbezumi. Havi i Ivan dojure do njega dok ih Ana nepomično gleda. Havi joj odmah priđe i kaže joj da se opusti. On naredi Pau i Ivanu da joj donesu vode, ali kada se oni ne pomaknu, on to sam uradi. Havi pita Paua šta trebaju raditi, da nazovu doktora ili da je odvedu u bolnicu. On se okrene i pita Anu da li joj je hladno i da li želi nešto obući. Ivan pita Paua da li ga je videla i da li zna šta se desilo, pa se ispostavi da jeste. Havi se vrati i stavi bluzu na Anu, pa ga Ivan zaustavi, govoreći mu da moraju razmisliti o svemu. Odjednom oni čuju nekoga kako dolazi. Havi ih moli da ostanu i da objasne, ali joj oni prekriju lice, pa se sakriju. Još jedno telo je donešeno od strane radnika. Ana ga pokuša dozvati, ali ne može da progovori. Ona uspe pomeriti pokrivač, ali je radnik ne primeti. Havi doju juri do nje pokušavajući da je smiri i Ivan mu naredi da odu popričati o tome. Pau i Ivan su preplašeni zbog toga šta bi im se moglo desiti kada bi neko saznao za njihova dela. Zato što je ona slavna glumica, to bi bilo svuda po vestima i novinama. Havi ih pokuša ubediti da ona nije svesna šta su joj uradili i da ih nije videla, ali je Pau zabrinuta jeste. Ivan napomene da će ona svakako progovoriti, ali Havija nije briga jer joj želi pomoći. Ivan kaže da svi veruju da je preminula i predloži da je
eliminišu, ali Javi ne želi pričati o tome jer on nije umešan u njihova dela. Javi krene gurati Anino telo i tada ga Ivan zaustavi moleći ga da ne radi to jer ne želi otići u zatvor. Javi se iznervira i pita ga da li je svestan da je tražio od njega da eliminiše, što uznemiri Anu. Javi kaže Ivanu da otvori vrata dok Ana moli da je puste, ali oni otkriju da su vrata zaključana, a Pau je ostavio ključ napolju. Ivan i Javi se potuku i Ivan umalo da pretuče Javija na smrt, ali se Pau umeša. Pau ga proveri i prijavi da diše, ali gubi mnogo krvi. Dok se Pau vraća sa podmetačem za glavu, Ivan se izvinjava Javiju. Ivan predloži da ga ostave negde i oni ga odvuku u drugu prostoriju, tako da mogu pozvati nekoga da im otvori vrata. Ivan napomene Javiju da ni slučajno ne govori policiji šta se desilo i zatim ode ribati sa Pauom. Javi otvori oči i izvini se Ani, govoreći da će joj pomoći, ali Mona kaže da se ne pomera jer će umreti ako to uradi. Kada Ivan uđe unutra, Ana mu kaže da je Javi u jako lošem stanju, ali joj on kaže da umukne. Dok Pau priča sa radnikom, Ivan pazi na Anu. Pau kaže svom kolegi da ga je koleginica iz druge smene slučajno zaključala. On zatim ode odatle, ostavljajući Anu i Javija same sa Ivanom. Ivan proveri Javija, ali on već preminuo. Ivan ga pokuša oživjeti i Ana krene plakati zbog toga. Pau se vrati i Ivan mu spomene da je Javi preminuo. Ivan napomene da čak i da su ga odveli gore, on bi svakako preminuo zbog krvarenja. Pau tvrdi da će provesti ostatak svog života u zatvoru, ali mu Ivan odgovori da će se otarasiti tela. Ana ih pita zar nisu dovoljno zla uradili i obeća da nikome neće reći šta se desilo. Ivan odvede Paua govoreći mu da je ignoriše, jer šta budu sledeće uradili može uticati na ostatke njihovih života. Oni se prepiru i Ivan kaže da su obojica podjednako odgovor. Umeđu vremenu, Ana uspe sići sa kolica i uzeti Javijev telefon. Ivan pita Paua kako će odgurati Javijevo telo u kanti i Pau odgovori da mogu koristiti vrata za hitne slučajeve. Kada se vrate, oni ugledaju Anu na telefonu i ona im kaže da je nazvala svog oca. Ivan proveri telefon i shvati da je zaista nazvala broj, pa ona spomene da će njen otac doći. Oni joj poveruju i misle da su gotovi, stoga je krenu odvoditi gore. Čim Ana pokuša vrisnuti, Pau joj začepi usta i telefon zazvoni. Kada se Ivan javi, on shvati da poziv nikada nije bio spojen, stoga je vrate nazad. Ivan udari Anu i prepire se sa njom, jer mu ona govori da je odvrata. On naredi Pau da je veže dok on ode po kantu. Pau uhvati gazu i krene je seći, ali mu tada Ana napomene da ako nastavi raditi ono što mu Ivan kaže, onda će završiti u zatvoru. Ona kaže da on nije ubica i da ne sme dopustiti da je ubije, jer je živa zbog njega. Ana ga moli da je pusti, ali Pau je i dalje veže. Ona ga informiše da je Ivan ubio Javija pred njom dok on nije bio tu, jer uopšte nije nameravao da ga spasi. Pau sumnja da laže i začepi joj usta. Umeđu vremenu, Ivan dođe do kante, ali mora da se sakrije, jer radnica izađe na pauzu. Dok Pau čisti ostale prostorije, Ana skida traku sa usta i pokušava da oslobodi ruke. Kada ne uspe, ona nekako oslobodi svoje noge. Ana padne na pod i otpuzi odatle, pa se sakrije tačno kada se Ivan vrati. Ivan odmah ode do Paua i obavesti ga da je Ana pobegla, stoga je krenu tražiti. Ana uspe izbeći hvatanje na kratko, dok puzi po hodnicima, pa uspe doći do lifta, ali je nažalost tada Ivan uhvati, te je odvuče nazad. Pau se vrati i pita ga da li je ubio Javija dok on nije bio tu, ali mu Ivan odgovori da ga ona samo želi okrenuti protiv njega. Kada se vrate unutra, Ivan je spreman da ukloni Anu i kaže Pau da će koristiti pokrivač. Nijedan od njih dvojice ne želi to da uradi, ali je Ivan uporan. On je uguše dok ona urinira svuda po sebi. Pau pomogne Ivanu da je podigne i onda se otarasi Javijevog tela. Ivan ode da se otarasi tela dok Pau čisti Anino telo. Umeđu vremenu, Ivan napusti mrtvačnicu i ostavi Javijevo telo na drugoj strani puta. Pau promeni pokrivač i stavi je među ostale. Kada Pau pokupi svoje stvari dok čeka Ivana, on čuje Anu kako kašlje. On dođe do nje i kaže joj da se pravi da je mrtva, pa je pokrije jer čuje Ivana. Ivan priđe Ani i pita Paua da li je obavio sve, pa nakon toga krenu odlaziti. Međutim, pre nego što uđe u lift, Ivan shvati da je zaboravio svoju karticu. Pau ga pokuša zaustaviti da ne ode po nju, ali uzalud. Kada se vrate tamo, oni ugledaju Anu na nogama. Ivan napadne Paua i pokuša ga eliminisati, ali se Ana pojavi i nekoliko puta ga probuši. Pau joj kaže da su krenuli odlaziti i da nije trebala da ga ukloni. Međutim, Ana ga samo pogleda i eliminiše i njega. To bi bilo to za ovaj film. Komentarišite šta mislite o njemu, a mi se vidimo u sljedećem klipu.